Vanredno. Ovo je hitan prenos. Australijski zombi virus je stigao u Srbiju I populacija brzo pada. Globalna katastrofa je u toku. Sve osobe koje mogu da dobiju ovaj prenos da osiguraju da su zaključani u bezbednom ograđenom mestu pun zaliha za barem dve nedelje. Nuklearne detonacije nastavljaju da se dešavaju u gradovima oko celog sveta. Komunikacije su bile ozbiljno pogođene I stanje mnogo gradova je nepoznato. Horda zombija pod vodstvom nekoliko titan stalkera su napali Knez Mihajlova. Veruje se da se dogodilo nekoliko hiljada žrtava. Ako ste u blizini Knez Mihajlova povlačite se u siguran prostor ispod zemlje odmah.